nikoga nema. Morala sam da dođem. Da dođeš, nego šta? Gde je sad onaj nasilnik? Prokleda je. Na poslu. Sinoć je toliko bio pijan. Bila sam ubeđena da će prespavati ceo dan. Jutros je ustao, umio se i otišao. Kao da ništa nije bilo. Šta nameravaš? Ja neću dozvoliti da te ubije. Jedva sam te posle rata našla. Ti si mi jedina sestra i štitit ću te na svaki mogući način. Ako treba, i životom. Neću mu se više vratiti. Idem što dalje odavde. Javila sam deci. Na posao više ne idem. Šta ti kažu Jela i Gorica? One su uvek bile na tatinoj strani. Sazrele su. Ove su studenti. Nisu više deca. Na neke stvari gledaju drugačijim očima. Javit ću im kad se negde budem smestio. Jedan deo Smiljenog lica bio je toliko izubijan da je deo kože sa čela nedostajan. Oko joj se zbog jezivog otoka nije uopšte videla. Smilja je bila mlađa, ali njena sličnost sa sestrom bila ogromna. Imale su istu kosu, istu građu, iste izražajne oči. Jedino je Smilja bila blaže naravi i nikada nije umela da zaštiti sebe. Udala se za čoveka koji je zvezde sa neba skidao. Imao je anđeoski pogled, bio je tako nežan. Rodila mu je dve ćerke, Jelicu i Goricu. Sve je bilo dobro dok je Zoran obuzdavao svoj porok. Onog trenutka kad je počeo javno da pije, sve je pošlo naopako. Kad popije, on prosto poludi. A sav ves i ludilo iskaljuje na ženi. Zbog njegovih batina više je puta u bolnici ležala. Sve je zataškavala i trpela zbog dece. Nadala se da će sve to jednog dana proći. Nije prošlo. Zora nije želao na lečenje, a hvatao se za flašu čim ujutru ustane. Što te je sada tukao? Zabrinuto upita sestra. Sinoć je doveo nekog prijatelja sa posla. Bili su obojica. Ja sam sedela u kuhinji. Posle me napao da sam s vreme oči jukala sa njegovim kolegom. Ne brini, daj malo te rane da ti dezinfikujem. Posle kad dođe s posla, moj živojin će te otpratiti do stanice. Muškarci su ti, draga moja sestrice, pokvarena stvorenja. Ni moj Bora nije bio cvećka, ali me nije tukao. Kad je umro, nije mi nikada palo na pamet da se udajem po dome. Svi oni imaju neku pritajenu, zlu osobinu, koja je ispliva na površinu kad tad. Trudim se da sina, živojina, vas pitam drugačije, da poštuje žene. Koliko moja priča dopire do njega, ni sama ne znam. Smilja je volila da dođe kod sestre. Bila je mala kad je izgubila roditelje. Skoro da ih se i ne seća. Zidovi nevelike kuće bili su prekrani fotografijama. Na jednoj su majka, otac, sestra i Smilja. To je jedina porodična slika koju su sačuvala. Mali, nepoznati grad za Smilju je bio posljednja nada da nekako sačuva glavu. Dobar dan, reče Smilja. Pročitala sam u novinama da izdajete stan. Smilja se sa gazdaricom brzo sprijateljila. Zajedno su se potrudile da srede sobicu. Sada taj maleni prostor izgleda veoma pristojno. Unele su neki stari, ali očuvani orman u kome će Smilja čuvati svoje stvari. Pronašle su u podrumu i reš, star, ali ispravan. Nekoliko sakcija cveće u prozoru i čipka na zavese. Životni prostor mlade žene učinile su prijatno. Kuku crna Smiljo, pa zašto si trpela sve to? Koliko si godina u braku sa tim ludakom? Preko 20 godina. I sve vreme te tukao i maltretirao? Nije u početku. To je počelo kad se propio. Trebalo je odavno da ga ostaviš. Imam dve ćerke. Uvek su pretile da će se ubiti ako ostavim njihovog tatu. Sada su studenti, valjda će
barem pokušati da me shvate. Ne bi me iznenadilo i da me se odreknu. Jelica je starija, ona je nežnija. Njeno je srce meko. Primetila sam više puta kako plače zbog mene, a ne sme da priđe i pomogne mi. Gorica je tvrđa. Ona smatra da sam ja muža odabrala i da mi je bez obzira na sve mesto pored njega. Deca, sve će shvatiti jednog dana. Ko zna kakvu im otac priču servira o tebi? Imaš li još koga od familije? Ja sam ratno siroča. Imam samo sestru i sestrića. Zet je pre godinu dana preminuo. Oni su me bezbroj puta zaštitili. Sestra sada jedino zna gde se nalazi. Slušaj, nešto sam se sada setila. Ti si još mlada, pedantna žena. Ne znam koliko sa tim imaš iskustva, ali pokušaj. Prijatelj moga muža traži negovateljicu koja će mu gledati bolesnu ženu. Spreman je mnogo da plati. Bolesnica je otpuštena iz bolnice. U nekom je krajnjem stadiju braka pluća. Ako ti nije mrsko to da radiš, još sutra ću da odvesti tamo. Strašno je i tužno gledati ljudske muke. Ali ako dobro plaćaju, prihvatit ću. Nisam u stanju da mnogo biram. U dugom hodniku lepe bele dvospratnice bila je debela hladovina. Posle pešačenja po suncu koje je nemilosrdno peklo, bilo je prijatno osetiti hlad. U uglju, pored samog ulaza, stavile su ogromne sakcije sa biljkama, širokog lišća. Pod je bio prekriven skupocenom vunenom stazom. Mladi muškarac, neobične lepote i snage, primio je smiju. Otvorio je prve vrata s desne strane. U neveliko sobi, polusedeći, spavala je uvela bolesnica. Disala je teško. Povremeno imala napade kašlja, ali oči joj nije otvarala. Ovo je gospođa moja majka, Živana, reče mladić. Njena bolest je neizlečiva. Ona je skoro nepokretna. Zamara se pri svakom koraku i ima mnogo posla oko nje. Ne znam da li ste ranije negovali bolesne ljude. Otac i ja zahtevamo od negovateljice maksimalnu pažnju i odgovornost. Daću sve od sebe da vaše majci olakša muke. Ne volim da kažem, poslednje dane. Dobit ćete odličnu platu ako se dobro pokažete. Mnoge su dolazili u bežare već posle par dana. Ja sam inženjer mašinstva. Mnogo vremena provodim u fabrici. Otac je u penziji, ali se još uvijek politički angažuje. Nismo u stanju da stalno budemo uz nju, a nju je potreban stalni nadzor. Imaće ga, ne brinite. Smilja se jedva primetno osmehom. Nije joj bilo smešno, to je učinila iz pristojnosti. Imala je neobično lepe, krupne i tamne oči. Kad ste spremni da počnete? Odmah, došla sam da radim. Živana je dugo spavala, a onda je umorno i teško podlegla kapke. Nije očekivala društvo, pa iako izmrcvarena bolešću, širom otvori oči. Ko ste vi? Nisam čula kad ste ušli. Zasijalo je plavetnjelo njenog pogleda. Ja ću vam od danas pomagati. Zovem se Smilja. Koliko sam shvatila, imate dva muškarca u kući. Ne znaju oni da budu nežni i da pruže jednoj bolesnoj ženi dovoljno pažnje, kao žensko biće. Meni, draga moja, niko više nije potreban. Ja umirem. Sa time se neću složiti. Došla sam da pomognem živoj osobi, a ne lešu. Neću dozvoliti da umrete. Dovoljno sam bila slabić u životu. Krajnje je vreme da ojačam i da uradim nešto plemenito i korisno. O čemu pričate? Sada ste umorni. Kaže vaš sin da ste imali teške napade gušenja. Pričat ćemo, bit će prilike. Recite mi šta vam se jede? Prvo obrok pa sve ostalo. Nisam gladna. Nemam apetit. Ne trudite se oko hrane. Stomak mi loše funkcioniše. Nekad se desi da ispreljam krevet pa se moj ljute. To je najmanji problem. Stavit ćemo mu šemu, zlo ne trebalo. U svemu ću vam pomoći, ali baš u svemu. Živana pruži svoje poščate ruke i pomilova Smiljanine, još uvek mlada obrsa. Ja sam ti samo za muku rođena.
Dugo mi niko nije tako nežno govorio. Hvala ti. E, ovo je moj otac, Rade. Okrenu se mladić stasitom i držaćem muškarcu, kome su oči još uvijek igrali i kome lepota Smiljana nije promakla. Pozdravio se sa njom, gutajući svaku crtu njenog lepog lica. Pogled njenih očiju nije mogao da podnese. Zašto? Nikada mu se to nije desilo. Možda su ga zgazile godine. Drago mi je što sam i vas upoznala. Obećavam, bit ću vredan radnik i iskrena prijateljica ove divne žene. Iako je bolesna, ona ima osjećanja i potrebu da joj se posveti pažnja, da se sa njom razgovara, da se podigne iz ovog kreveta, da udahne svež letnji vazduh. Kad malo jača, pomoći ću vam da je malo izvedemo ispred kuće, da oseti miris leta. Eto zrikavaca i svici lete. Za neki dan čvrsto steže Smilja Živaninu ruku i požele joj laku noć. Da vas opratim, mrak je, ponude se Rade. Ne treba, hvala. Volim sama da šetam. Obožavam ovakve letnje večeri. Laku noć. Živana je osjetila neobično zadovoljstvo. Odmah je primetila požudni Radetov pogled. Čim je ugledao Smilju. Međutim, ona mu jasno dala do znanja da je odbijen. Neće sa njom ići lako kao sa ostalim ženama. Smilja je iz neke sasvim druge priče. Smilja je bila veoma predana osoba. Spremala je sve što je nekada od svojih prababa, baba, slučajnih prolaznika, čuo da je lekovito i da jača organizam bolesnih, iscrpljenih ljudi. Zaista, za par nedelja Živana je počela da se osjeća bolje. Uz pomoć svoje Smilje, ustala iz kreveta, počela je pomalo da hoda, pere kosu i tušira se. Predveče, sedela je ogrnuta vunanim ogrtačem pred kućom sve dok joj san ne dođe na oči. Onda mirno zaspi, svesna da će njena dobra negovateljica, okata Smilja, ujutru ponovo doći. Dame i gospodo, večeras je sa nama i autorka romana Zgaženi cvet. Ja bih vas molio da frenetičnim aplauzom pozdravite autorku knjige, gospođu Bobicu Milivojević. Šta ja da kažem? Dobro veče i dobro mi došlo. Moja malenkost je ponovo došla na red. Napisala sam novu knjigu. Novi roman, Zgaženi cvet. Knjiga nije previše obimna, ali je veoma zanimljive sadržine, zato što sam je pisala sa mnogo ljubavi, kao i prethodne četiri naravno. Ne bih više da pričam o knjizi. Gospodin Nebojša Đorđević je rekao sve. Iskoristila bih priliku da se zahvalim svojim saradnicima, učesnicima u programu, ovoj maloj, divnoj pevačici, da se zahvalim vama što ste odvojili dragoceno vreme da dođete i budete večera sa mnom. Nadam se da ćemo se uskoro ponovo okupiti u malo većem broju, jer sam upravo završila novi roman. Kad stručnjaci završe svoj deo posla, i kad financijske prilike to dozvole, okupit ćemo se da vidimo šta kaže siroče. Hvala vam još jednom. Kada su padale kiše, nije se mogli skući. Ženi je tada bilo teško. Dobijala je lekove češće. Smilja nije davala da se napreže. Sedela je pored nje i pričala je. Sve je rekla o svojoj sudbini, o mužu nasilniku, o begu u ovaj mali, daleki grad. Kad bi primetila da priča Živanu uznemirava, promenila bi temu i pričala nešto vetrije. Često je tražila dobru knjigu i čitala naglas.
Čitala je jednom knjigu veoma primamljive sadržine. Ranije je bila tužna, mamila je suze i zazivala setu. Nije ovo za nas dve, reče Smilja. Ne trebaju nam suze. Naći ću nešto veselije. Drug Rade ima bogatu biblioteku. Ovdje ima nečega. Šta si pronašla? Ništa strašno, neka presovana biljka. Cvet neki, starije. Umalo da padne na pod. Zdrobio bi se, a možda je nečija uspomena. Rade svašta čuva. Neke stvari su mu uspomene još iz rata. Bolje to ostavi tamo gdje si našla. Ja bi sada da odremam, a ti se malo odmori. Smilja je sa sestrom i čerkama ušla u kuću u kojoj je posle Živanine smrti nastavila da radi kao kućna pomoćnica. Dočekao ih je Miodrag, srdačno, nasmijana lica, jako mu je srce još uvijek bilo ispunjeno tugom zbog nedavne majčine smrti. Nije ga obradovala vest o tome da ih Smilja napušta. Svi su seli za veliki trpezarijski sto. Ručat ćemo, pa onda idite. Otac treba svakog trena da stigne. Red je da pošteno isplatimo Smilju. Ona je mnogo toga učinila za nas. Kako mi je samo majko gledala? Na njenim grudima je jadnica i dušu ispustila. Pričao je Mića, ali mu se pogled često zaustavljao na devojci smeđe kose. Njen pogled je u njemu izazivao uznemirenje. Imao je utisak da će to svi primetiti. Stigao je domaćin. Sa sobom je nosio odvratni miris kafane. Nije se nadao posjetiocima. Bio je pripit. Nemarno pogleda goste, sve same žene. Jedna od njih skoči sa stolice, kao da je grom udario pored samih nogu. Rade se u momentu otrezni. Ovo se ženi nije nadao. Minja, otkud ti u mojoj kući? Bolje da sam noge polomila nego što sam kročila vamo. Dovela me je sestra. Smilja je tvoja sestra? Da, moja mlađa sestra. Ona koju sam posle rata sa velikom strepnjom u srcu tražila. Čula sam da ti je umrla žena. Moje saučešće. A sada mogli bismo da krenemo. Došla sam sestru da vodim kući. Ne, ja to ne dozvoljavam. Viknu Rade Vukić. Šta ne dozvoljavaš? Zar je moja sestra tvoj zarobljenik? Znaš ti dobro na što mislim, na nas dvoje. Dok ne završimo davno započeti razgovor, nema odlaska. Sa lažovima ne razgovaram. Svi u sobi sa čuđenjem pogledaše Milu. Ona osjeti te poglede na sebi i prođe neka neblagodost. Shvatila je da će morati bar malo da se smiri. U redu je, Rade. Daj da čujem šta si hteo, pa da vodimo ovu decu odavde. Ja sam iskren čovjek, govorio je Miodrag. Doživio sam tragediju, izgubio sam majku. Osjećam ogromnu žalost. Ne znam koliko će trajati ova praznina u grudima, možda zauvek. Neko bi prikrivao ono što osjeća, ali ja sam otvoren čovjek. Nije me sramota da kažem kako mi se Jelica mnogo sviđa. U njenim sam očima pročitao neobičnu dobrotu. To što je lepa, nema kod mene presudni značaj. Večeras su sa vama bili, mi imamo za vas jedno iznenađenje kasnije, ali večeras su vama bili Andrijana Todorović, Silvija Savić, Marija Ilić i Dušan Živić. To je prepustan igru. Iznenađenje je veoma brzo stiglo. Dakle, samo za vas večeras, dame i gospodo, mini koncert našeg muzičara Gorana Petrovića, samo za vas, Pera Panker.
znam. Ja. Jedan